pozdrav, drage moji, dragi moji. Za one koji me ne znaju, ja sam Olivera Ptica, vlasnica škole ličnog razvoja Gnezdo, u kojoj mi dočekujemo sva draga bića koja su željna znanja i promjene, kvalitetnih promjena unutar svog bića i naravno u svom životu. I pomažemo na razne načine, dakle svako ko sleti u naše gnezdo, on dobije onu vrstu pomoći koja je njemu najpotrebnija, bilo da su to individualne ili grupne sesije, ili su to možda bezbroj drugih varijanti obuka, pa između ostalog i obuka za buduće life coachove po metodu ultra coachinga, ali i obuka čiji delić ćemo danas ovdje predstaviti, a to je obuka majstor komunikacije. Ali o njoj ćemo par reći kasnije, naravno oni koji interesuje malo više, o tome uvijek mogu posjetiti moje sajtove. Dakle, tema našeg današnjeg mini predavanja, posljednjeg, odnosno trećeg u seriji pod nazivom Zašto ljubav nije dovoljna, danas je razumevanje. I kao i obično, mi ćemo prvo poći od nekih primjera. Dakle, hajde da vidimo primjere upravo za ovo kada je propušteno razumevanje. Dakle, sad pričamo uvijek kao i na obukama, što kažemo ono što je dobro, nećemo menjati, ali mi obično pričamo na ovakvim predavanjima, radionicama zapravo o stvarima koje treba da promenimo, jer nam je cilj da budemo bolji, a ne da se hvalimo. Ali je dobro nekada i pohvaliti. Ok, evo primjera. Sa nekim pričamo i odjednom pobesnimo. Zašto smo pobesnili? Velika verovatnoća je da nismo dobili razumevanje. Dakle, ja sam tebi pričala o jednoj stvari, a ti si to razumela ili razumela na sasvim pogrešan način, došlo je dakle do nerazumevanja i to u meni izaziva bes. Ili, prosto počnemo da izbjegavamo sa nekim da se družimo. Ili, možda ne da se družimo, ali počnemo da izbjegavamo da sa nekim pričamo na određene teme. Recimo, ja imam jednu drugaricu koja praktikuje jogu, kao ja, a imam i drugu drugaricu koja uopšte nije u toj priči. I nju zanimaju neke sasvim druge stvari, ali ona ima fantastične recepte za zimnicu, krofne i neke fenomenalne specijalitete. Pa ako ja želim da pričam o nekim aspektima te oblasti svog razvoja, recimo kako taj pozdrav suncu u jogi mogu da izvede malo bolje, neću pričati sigurno sa ovom drugaricom koja je ekspert za raznorazne recepte. Ali ako mi treba dobar recept za sarmu, naravno onda ću se obratiti ovoj drugarici. Da li vam se također desilo, ovo je treći primjer, da li vam se desilo, a sigurno vam se desilo zilion puta u životu, da hvatate sebe kako nekome stalno iznova vrtite istu priču. Nešto vas je od njega povredilo i kažete, pa vidiš to i to, zbog toga i toga ja sam se osjećala tako i tako, jer ti si to i to uradila, ja sam to shvatila tako i tako. Osoba ne reaguje. Mi onda drugi put, pa vidiš šta se dešava i zašto mi uvek iznova vrtimo istu priču. Opet, fali ključni faktor. Razumevanje. I zato što nije došlo do razumevanja, mi ponavljamo prvi kadar 10. put jer se nadamo da ćemo na kraju tako reći, da ćemo tako se izjasniti, da će osoba konačno shvatiti o čemu mi pričamo i dobit ćemo razumevanje. Desi se također da nekad neka osoba prema nama ili mi prema nekoj osobi da smo pasivno agresivni. Ignorišemo njene neke zahteve, možda je to i naš šef, ili zvocamo bez ikakvog očiglednog razloga, nekako ponašamo se netrpeljivo prema toj osobi. Pa možda ta osoba u trenutku kad je nama najvažnije bilo njeno razumevanje, možda nam ga nije pružila. Ili možda nam ga upravo ne pruža, pa zbog toga se tako ponašamo. Eto,
Postoji još mnogo, mnogo primjera uskraćenog razumevanja, jer vidite da je reakcija uvek, kada osoba ne dobije razumevanje, reakcija je uvek negativna, često i prilično burna. Pa da sad pogledamo to iz drugog ugla. Da pokušamo da odgovorimo na pitanje zašto. Zašto je razumevanje toliko važno i zašto se mi toliko vređamo kada ga ne dobijemo? Pa razmislite malo. Mi smo se rodili iz dva razloga. Da bismo se mi kao osobe razvijali i da bismo se povezivali sa drugima. Tako bismo mogli reći da je ceo naš život, onaj najkvalitetniji deo našeg života, srž našeg života je zapravo ili naš lični razvoj, neki ciljevi ostvareni, razvijene osobine ili šta god, naše lične osobine, ili su to odnosi sa drugima. To je dakle naša komunikacija, mi uspostavljamo odnos preko komunikacije. E vidite, pa ako je naš cilj, da se, ako smo se mi zato rodili, dobro, da se razvijamo kao ličnosti i da se povezujemo sa drugima. Pa mi se jedino možemo istinski povezati ako ostvarujemo razumevanje. Jer neko ako nas nije razumeo ko smo, šta smo, koje su naše potrebe i želje, koje su naše osobine, interesovanja, naša realnost, kako on može s nama da se zbliži? Pa on ne zna sa kim i s čime se zbližava. Zašto je još razumevanje važno? Pa vidite, kada mi imamo neki neisceljen deo sebe, to je takozvani u sesijama, mi to zovemo princip terapijske akcije, samo što se tada to radi dublje na jedan profesionalni način, ali u svakodnevnom razgovoru, ako mi imamo jedan neisceljen deo sebe, dakle nešto što nas boli, tišti, uznemirava, onog momenta kada mi to uspemo da verbalizujemo i kada to sasluša druga strana i kada dobijemo razumevanje, znači prvo svoje sopstveno da mi razumemo o čemu se radi tu, pa onda dobijemo i razumevanje druge strane, tog momenta je taj deo nas često isceljen. E sad, opet se vraćamo na ono prethodno da je naš cilj, jer kad se rodimo da uspostavimo bliskost, pa naravno, jedan od razloga zašto je razumevanje važno je upravo to uspostavljanje bliskosti. Jer kako biti blizak sa nekim koga zapravo ne poznaješ? I vidite, interesantno je da kada se dobije razumevanje, onda bliskost naglo skoči. I zbog toga se dešava da čak i kada neki odnos krene da se sunovraćuje i kada sve deluje kao da gubimo tu osobu i da ona gubi nas, ako u tom momentu ljudi smognu snage da sednu, da saopšte sebe i da pruže razumevanje, istinsko razumevanje onoj drugoj strani, može da se desi ne samo da se i bliskost neće izgubiti, već da će se produbiti. Dakle, da će ta kriza u odnosu zapravo poslužiti produbljenju naše bliskosti. Što je divno, zar ne? Živjele krize. Dobro, ne moram baš uvijek. Možemo nekad i da odmaramo. Imamo odmor. Ne mora baš sve u životu da budu, ne mora biti čas. Ne mora biti lekcija. Može nekad i samo prosto da se uživa, da je uživka. Ok, pa sad za kraj, hajde da vidimo kako ćemo mi pružati razumevanje. Kako zapravo mi treba da postignemo to, pružimo nekome razumevanje i suštinski i formalno? Pa, prvo tako što ćemo pažljivo da slušamo. Mi često, kada slušamo druge, samo držimo zatvorene usta. Ali tako reći, zatvorene uši. Jer mi samo čekamo da ta osoba zatvori svoja usta, da mi krenemo sa svojom replikom. Osoba priča, a mi zapravo za to vreme smišljamo šta ćemo da odgovorimo. I ne pratimo priču uopšte. E vidite, prvo i osnovno, vežbajte svoju koncentraciju. Ona je važna za sve u životu, a jako je važna za postizanje razumevanja. To je prva stvar. A ako se desi da smo jako koncentrisani, ali da neki deo priče ne shvatimo, setite se da je razumevanje krajnji cilj svake priče. Pa prema tome, ako nešto važno nismo razumeli u vezi toga što nam osoba priča, to znači da pa treba da počnemo od pitanja, tako? Pa nije sramota pitati, nije sramota ne znati. To je skroz okej.
Kad ne znaš, onda možeš da pitaš, a kad pitaš, možeš i da naučiš. Ok, pretpostavimo da smo sada postigli razumevanje na ovaj ili onaj način i kako toj drugoj osobi da stavimo do znanja da smo je razumeli. Pa recimo, dovoljno je nekada da samo klimnemo glavom. Nekada je dovoljno i samo izraz lica. Nekada je dovoljno kažem, aha, ok. Ok, to je to. Ili shvatam. Ili razumem. Vodite računa, nemojte brzati s ovim rečima, jer ako biste suviše često koristili ove reči, ponekad čak i ne dozvoljavajući drugoj strani da završi svoju priču, onda ste ostavili utisak osobe zapravo koja je nestrpljiva i koju baš mnogo mi ne zanima šta ona druga strana priča. Znate, ono, vi pišete, a druga strana kao, a razumem. Stani čoveče, šta razumeš? Pa nisam još ni pričala do kraja. Shvatate? E, dobro. Dakle, ne žurite, pružite razumevanje, ali zaista, kad ste razumeli, ako niste, pitajte, nemojte folirati, to je kratkog daha, znamo u svim životnim oblastima da je foliranje kratkog ili srednjeg daha, na kraju svakako osuđeno na neuspeh. Još jedan dobar način je da pokažemo osobi koliko je razumemo tako što ćemo parafrazirati njene reči. Naprimjer, osoba je dvoumila se između toga da li da kupi Audi ili Mercedes i onda u jednom trenutku kaže Audi je zakon. A mi kažemo, aha, odlučio si da kupiš Audi. Vidite, znači samo sam na drugi način rekao ono što je zapravo osoba meni saopštila. Dobar način da pokažemo nekom da razumemo to što nam je pričali je i sumiranje. To je kada osoba počne od kulina bana i od naših starih dana i ovo i ono i onda završi priču, ta tirada traje recimo 10 minuta, a mi onda rezimiramo, znači sumiramo sve to što je osoba rekla u 2-3 rečenice, znači htjela si kaži što je to. I time pokažemo da smo savršeno razumeli to što je osoba rekla. Eto, toliko od mene za danas o razumevanju. I za kraj, obavezno ću vam, šta da kažem, obavezno pogledajte svi vi koje zanima majstorstvo komuniciranja, pogledajte šta piše na sajtu, jer tamo ima mnogo više informacija. Ja ću vam sada dati samo najelementarnije informacije, dakle, petomesečni trening majstor komunikacije sastoji se iz 5 radionica. Svakog mjeseca je druga radionica i traje jedan vikend. Svaka radionica može se pohađati zasebno. Na svakoj radionici 80% gradiva je trening, znači savlađuje se u okviru treninga tako što idemo iz situacije u situaciju i analiziramo i donosimo zaključke i pravila kako u svakoj toj pojedinačnoj situaciji treba reagovati i to svi onda provežbavamo. Dakle, svi koji izađu već su izašli navežbavši razne te nezgodne situacije kako kad treba da postupe, a samo maksimum 20% je naša teorijska priča koja prosto mora da postoji da bi svoj toj praksi mi dali neki logičan smisao. Kojih je 5 modula? Pa prvi modul, znači majstor komunikacije, su osnovna, bazična znanja iz oblasti komunikacije koja svako bi trebalo da prođe, jer se na njih nadograđuju sva ostala. Onda imamo jedan modul, zašto se svađamo i kako se mirimo. Mogu mnogo o tome pričam, koga interesuje može da pogleda. Onda, treći modul je naš uticaj na druge ljude. Kako povećati, kako se dopasti sa drugima i oksfordski metod pregovaranja. Dakle, kako i na poslovnom planu i na privatnom kako voditi dogovore, pregovore. Onda četvrti modul je odbrana od svih negativnih uticaja, od zlonamernog pokušaja raznih ljudi da na nas negativno utiču. Da li su to narcisoidni, da li su to bahati ljudi, da li su to energetski vampiri ili dobronamerni ljudi koji su malo dosadni, u svakom slučaju učimo da se odbranimo, da postavimo granice ljudima.
koji nas ugrožavaju i za one koji žele da postignu, da kažem, steknu vrhunska znanja iz oblasti komuniciranja, onda je tu i radionica za javne govornike i sve predavače i može se koristiti za bilo koje obraćanje većoj grupi ljudi. Eto, toliko od mene za danas. Ljubim vas i volim od zemlje do neba i nazad. I ja vam zaista želim do našeg narednog druženja, a onda i narednog i tako do kraja života, što više ljubavi, što više bliskosti i što više razumevanja. Ćao, ćao!